Dobrodošli ljudi u prvu epizodu Svordigo. Svordigo igra za PC i za mobitel. Za mobitel je besplatna, nije na čudo. Ja radim novi svijet. Da, pa. A moramo ljudi, ako nam je to tako. Da ne mislite da hakiram. Pa eto, počinjemo iz početka. Ja ne znam kako će mi biti se fajtati sa nekim bossovima, ali kaj ću. To je takvo kakvo je. Ako što vidim baš sve ne šteka, to je lijepo. Ajde, daj se, molim te već. Ok, približavamo se početak. Da je ovo mi je glupo kaj su napravili. Je, u istinu. Jako glupo. Jej. Došli smo do kuće. Ljubi. Igram Svordigo, ja sam ga jednom prošao. I hoću ga ponovo. Uđi u kuću, čudo bište jedno. Mrško. E tako, i sada se ti lijepo probudi. Jej, počinje igra. Beži van. Ok, nije baš pretjerano štekano. Ok, nije pretjerano štekano, mogu igrat. To. Sletili smo i da ne možete ni šorcim skočit. Za sad kad nemate mač. A dalje ćete moći razbijati i travu i sve drugo. Pa ćemo mi sad ovdje skakati konđaci, letu 2D igrica i tako. Jupi, mi smo luđaci i on osi tam je portal. Ko je neka izazvagan. Ajde. Ok, da sad nam ne dam. Vida. Ne možete u vazu. Nije fair. Da imamo. Jej, došli smo na mjesto. Da vrtu smo pretjerali. Stavi da mu padnete na glavu. I da nikada si neću nećete.
Što si ga ne kupite? Dobro, baš ću ti je pokupiti taj mač, ali kada mi ti to dozvoliš. Svodi go! Hvala lijepa. Ne vajtam. I jesam ja tako, nisam. I ako se pitate zašto se snijem, ja sam sada sa mamom došla sa roditeljskog sastanka i tako dalje. Pa i put i da, jak sam dobar učenik, to moram napomenuti. Nemam niti jedna jedinice i to je lijepo mojoj mami za čut. Ideš samo da odem. Gore nikada nemamo došli. Dušni. Eto sada ćemo vidjeti kako nam se boji crni mob. Ja znam da se ovdje nalazi neki mob. Ok, nije baš teško. Prvo ćemo vam puin. Ne na njega, nego... Sada ćemo... Yes. 2 udarca. Ne, pao sam u vodu. I otišao mi je zelje. To nisam pao u vodu. Eto, to mi depa. Ne. Yes, možem. Kaj je to? Ok, solj. Evo, imamo to i hvala. Ja sada odem. Ubi ga. Jej, ubio sam lišćem. I mi idemo dalje. Noti. Inače tako možete dobiti ovo do plavo kad vidite. Samo. Eto. To ti je baš trebalo lijepo. Ja znam da ti to ne voliš imat. Da ti znaš da ti ne trebaš postojati. I ja znam da sam mislim otišao krivim putem, da. A ne, nisam otišao krivim putem. Kad tim putem jedino se mogu popesti gore. Igrica je više pikseliziran. Čekaj. Mogu se da drugdje popest? Ne mogu. Pa svima ljudi, ja mislim da je to od ove epizode.